Svečanim puštanjem u funkciju merno-regulacione stanice od Šida prema Gibarcu došlo je do finalizacije projekta gasifikacije u opštini Šid. Reč je o projektu u vrednosti 20 miliona eura sa ukupno 250 km gasne mreže na teritoriji opštine Šid. Pogon u rad pustio je ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Branislav Nedimović, a posebno tom prilikom istakao koliko je gas značajan za poljoprivredu u regionu Srema. Ono što je mnogo važno s aspekta poljoprivrede, u Kukujevcima duvandžije sad ne moraju više da misle kako će da rešavaju problem sa gasom i sušenjem duvana, a nadam se da ćemo vrlo brzo to proširiti i na Martince, Kuzmin, Bosut i Raču i da zaokružimo čitav ovaj proces i da jednom za svagda kažemo da smo gasifikovali čitav ovaj prostor. Ali ovo je prosto neverovatno vreme kada se cela Evropa bori sa problemima oko gasa, mi gasifikujemo. To je samo dokaz da, još jednom kažem, zajedno možemo sve. Koliko ja čujem u ovim svim selima, sad je već jagma kad će biti ugovaranje za priključke. Tako da, ako smo dotle došli, znači da smo prevarali 95% puta. Kako je najavljeno na svečanom otvaranju, u narednom periodu javno preduzeće Srbija Gas otvorit će kancelariju u Šidu, a zatim sledi realizacija priključaka za potrošače.